agencija Odeon World Travel. U porodici Vest svi imaju problema sa zakonom, ali došlo je vreme da stvari krenu drugim tokom. Mama Charlie je čvrsto rešila da njihova deca ne krenu očevim stopama, ali nije lako biti svetac kada ti je u genima greh. Serija Strela sudbine samo na Studiju B. Dobroveče, ovo je još jedna i ovaj put poslednja u ovoj sezoni emisija Nivo 23 uživo iz televizije Studija B. I večeras ćemo govoriti o jednom izuzetno zanimljivom filmu. Evo, to ja tvrdim kao jedan od retkih svedoka koji su videli taj film. Film se zove I Married a Serb i govori o engleskinjama ili britankama koje su se udale za Srbe i žive sa njima i u Beogradu i u Kučevu i mnogim delovima Srbije. I imamo goste ovde sa nama. Pre svega želim dobrodošlicu i zahvaljujem se gospođi Laviniji Devenport, supruzi ambasadora Velike Britanije u Srbiji, koja je producent filma i mnogo pomogla našoj sugrađanki Amberin Paša, autorki filma koja je takođe udata za Srbina. Evo, otkrivam nešto odmah na početku. Thank you very much. Dakle, hvala vam veliko. For coming to Studio B. Hvala što ste došli u Studio B i dobro nam došli. Zadovoljstvo nam je što ste ovde, takođe i nama. Mi ćemo pričati na engleskom, a za naše gledalce će prevoditi Vladimir Marijanović, koga nećemo videti.
Good man, yeah. Ovo je bio komplement za prevodioca, kažu dobar čovjek. Možda bi trebalo reći par reči o ovoj pesmi koju smo čuli na početku programa večeras, pesma Rolling Stonesa. Stonesi slave veliki jubilej 12. jula, pola veka, postojanje kao najbolja rock grupa na svetu, pola veka, teško je poverovati, osjećam se staro. Da, naravno, svi očekujemo da ćemo slaviti ovaj jubilej Rolling Stonesa i 19. ovdje u Beogradu ćemo imati veliku proslavu u rezidenciji ambasadorovoj na tu temu. Da, pa brat Mika Jaggera, Chris Jaggera, će doći da nam peva. I to je opet predstavljanje knjige Ivana Ivačkovića o Rolling Stonesima. Imaćemo i izložbu Brajana Račića, koja je stručnjak o Stonesima, tako da će biti jedan vrlo stonski dan. Tako da imat ćemo nekoliko događaja u vezi sa knjigom. Moći ćete da birate ovaj knjigu, odnosno birate knjige iz biblioteke. Eto, to nam je plan za taj dan. Ne znam da li je u vaše doba bilo, ali mi kad smo bili mladi ovdje u Beogradu, u osnovnim školama, delili smo se kao deca na one koji slušaju Beatles i one koji slušaju Stonce. Šta ste vi? Šta sam ja? A ja sam definitivno, mora kažem, Beatles, ja slušam Beatles-e. Mekše, za mene uvek mekše bilo. A ti, Amberin, pa i jedni drugi. Zavisi od trenutka u životu, nekad više volim jedni drugi drugi. Jeste ih gledali uživo? Ne, čula sam muziku, nikad ih uživo nisam gledala. Slušala sam muziku, to mi je bilo dosta, nisam želela da... Nisam kao i Veljo, nisam tela da je na koncu. Dobro, Amberin, kako ste došli uopšte na ideju da snimate ovakav film sa ovim naslovom koji nam govori puno, jel, udala sam se za Srbina, I married a Serb, može bude lepa stvar, loša stvar, možete misliti o tome na razne načine. Znate šta reč Srbin danas u svetu znači kad kažete Srbin? Naslov filma je došao, u stvari, od jedne od gospođa koja je u suu filmu, Šila Sofrenović, mi smo razgovarali šta bi mogao da bude naslov i ona rekla, pa što da ne, udala sam se za Srbina. To je jednostavno, I married a Serb. A to jeste suština filma. Najvažnija stvar je da postoji znak uzvika. Udala sam se za Srbina, znak uzvika. To je naslov, ne smete da se znak uzvika zaboravite. I srela sam ih, otišla sam na jedan skup žena koje su se udale za Srbe u Beogradu. Neki su bile dve generacije, neke generacije starija od mene, ja sam tu bila najmlađa, onda smo se sreli i slušala sam njihove priče i onda sam sama sebi rekla što da ne napravimo film o tome, žene su potpuno fascinantne i neverovatne priče. I onda je Lavinija došla na jedan taj sastanak, srela se sa gospođama i onda smo odlučili, mislim da je sve već bilo zapisano. Arapi kažu Hakul Maktub, sve je zapisano, sve je pisano. Bilo je novembarsko veče, bilo je fantično, razgovarali smo i onda od sutra se rekao, počelo se dešava. Ja volim da mislim da je Lavinija potpalila vatru ispod svega ovoga i da je počelo da se dešava. Gospođo Davenport, vi ste bili producent ovoga filma. Pomogli ste Amberin i njenim prijateljicama. Ja sam malo čudan producent. Znate, pokušavam još uvijek da naučim šta je tu u stvari producent i šta je producirati. Jednog dana možda naučim kad bude bilo zgodno. Ali u novinama u L su me nazvali žena iz senke, tako da ja sam tu onako siva eminencija. Pa da, ali vizija koju smo imale je bila dosta slična i ono što smo želili da kažemo i tu priču koju smo htjeli da ispričamo, Lavinija je bila deo toga. Amberin i ja smo se lepo razumele, nismo morali da kažemo, govorimo mnogo, dešavalo se, znate, desimo se tako, razumete se s ljudima. I na toj sedeljci ste sreli sve žene koje su vašim filmom, gospođa Davenport mi pomogla ili... Da, da. Pa, 2011. mislim da smo sedeli, a godinu dana prvi put, a godinu dana kasnije Lavinija došla na jedan takav skup. Prvo smo godinu dana samo se družile i jele i onda jednom drugom, drugom prilikom, drugom žurkom Lavinija došla, srele smo se i onda rekli, ajde, zašto da ne napravimo film?